Od danas gradski trg u Rumi više ne krasi Božićna ulica. Sve vreme praznika nudila je različite sadržaje, počev od rukotvorina prodavaca do kulturnih programa i manifestacija. Sinoć je svečano zatvorena priređivanjem izložbe na temu modne fotografije. Tema je šahmat, odnosno razlika između crnog i belog, dobrog i lošeg. Ja sam kroz modnu fotografiju upravo to prikazala. Inače sam radila različite aspekte fotografije, međutim u ovoj modnoj sam se upravo najviše pronašla i to je ono čime želim da se dalje bavim. Kako to i biva, turistička organizacija nagrađuje najkreativnije građane Rume, one koji su najlepše u duhu novogodišnjih praznika okitili izlog, balkon ili dvorište. Turistička organizacija opštine Ruma je i ove godine tradicionalno organizovala nagrade, odnosno konkurs za najlepši balkon, izlog i dvorište, koje je bilo okićeno u novogodišnje ruho. Nagradu za najlepši izlog dobio je frizerski salon Cabello Hermoso. Najlepše dvorište u Rumi je dvorište Gordane Kalapoš, a dizajnerka najlepšeg balkona u Rumi je Jelena Stojanac-Mračević. Naravno da nisam očekivala, sasvim slučajno sam se prijavila, ovo mi je prvi put, sve je bilo spontano, pošto smo se uselili u novi dom pa smo hteli da ukrasimo terasu za novogodišnje praznike. Već tradicionalna manifestacija Božićna ulica je završena, ali na trgu nisu završeni svi programi. U noći između 13. i 14. januara biće organizovan doček Srpske nove godine.